Danas je bio, da tako kažem, sastanak ili susret sa nezadovoljnim meštanima ulice Maršala Tita u selu Željuša. Nezadovoljni su iz više razloga. Do kakvog se rešenja došlo ili do kakvog će se rešenja doći u narednom periodu, zato što su meštani bili spremni čak i da zaustave radove ovde u ovoj ulici u najvećem Dimitrovskom selu. Pa dobro, ako kažete sastanak, možda kažemo da je jedna vrsta sastanka. Više je bio u stvari obilazak kompletne deonice ili trase ovog puta ili ulice Maršala Tita, da se vidi gde su realno problemi. Jer, pazite, mi smo unazad 10 godina, šta god, gde god radili, uvek nalazili na neke probleme koji su s jedne strane realni, s jedne strane su nerealni. Svako ima, znači, neke svoje želje. Međutim, ovde smo ipak naišli na probleme koji su realni za meštane. I ako krenemo od nekog gornjeg dela ulice Maršala Tita, tamo je dosta zbog nivelete samog puta, dosta su otežani prilazi meštana koji se nalaze zapadno, da kažem, od pozicije puta i u tom slučaju ćemo sigurno raditi jedno drugačije rešenje. Dakle, promenit ćemo niveletu puta i na taj način omogućiti ljudima prilaze u svojim kućama. S druge strane, postoji još dve ili tri kuće gore u tom gornjem delu ulice Maršala Tita gde će morati da se pravi neki vid servisne saobraćajnice da bi ljudi mogli da uđu. Morate da shvatite da je ključ kod ovog problema što meštani tvrde da je niveleta puta podignuta, odnosno da je put podignut, a projektant tvrdi da je put na koti nula, znači po svim merenjima, i da je takav bio ranije samo što su postojali kanali koji su pravili privid da su kuće u nivou puta. Kada dodamo trotoare koji su sad podigli recimo nekih 5, 6, 7 centimetra upravo tu kotu nula, onda i kad samim tim skratite samu relaciju, odnosno sam put od ivice trotoara do njihovih prilaza, onda se stvarno stvara slika da su nagibi povećani. Dakle, što se tiče gornjeg dela, najveći problem je u stvari vodosnabdevanje, odnosno vodoodvodnjavanje iz ulice koja je negde gore iznad crkve, tamo kod česme. Tu je jedan veći problem, s tim što za njega postoji rešenje, jer će postojati jedna velika rešetka, široka u stvari rešetka od nekih pola metra i cev koja će biti negde 80 cm koja će tu vodu da prebaci, da svede u vadu. I na taj način imamo odvodnjavanje te velike bujične vode, tako da ona neće doći na ovu ulicu. S druge strane, kritična ili bukvalno crna tačka je tamo sama česma. Tu postoji neko rešenje da se ivičnjaci, da se suzi taj prostor oko česme, znači da ivičnjaci, odnosno trup puta, izgleda kako valja. To ćemo vidjeti kako će izgledati rešenje. Ili će to biti, ili će na toj crnoj tačci verovatno biti smanjena širina puta, pa će postojati smer samo propust, odnosno prvenstvo prolaza. Što se tiče ovog dela gde smo sada, tu postoje isto, znači govorim, pazite, za sve ovo vreme dok smo prolazili, niko sa istočne strane puta nije imao nekakvu primjedbu, svi su bili sa zapadne strane puta. Dakle, to su upravo kuće koje su potopljene u odnosu na put i one su i bile potopljene u odnosu na put i ranije. Znači, one su na nižoj koti nego što je kota samog puta. Kada se napravi trotoar, dolazimo u situaciju da im trotoar prelazi praktično ivice ograda, odnosno parapeta samih njihovih ograda i tu ćemo probati da ponudimo dva ili tri rešenja. Meštani bi najviše voljeli da nemaju ovde trotoar. Pitanje je da li je to moguće. S jedne strane, da li je moguće da se ulica ovakvog tipa pravi bez trotoara zbog bezbednosnih razloga, a s druge strane, pitanje je da li će i uklanjanje trotoara i omogućavanje da se napravi kanal, da li će moći da se taj kanal napravi onako kako treba da bude kanal, ili ćemo morati ponovo da koristimo njihove ograde za jedan zid ili jedan deo kanala, što je opet totalno loše rešenje, jer to je samo beton koji je deo nekakvog kanala. Dakle, probat ćemo, s meštanima smo se dogovorili, znači da ta dva ili tri rešenja koliko možemo za ovaj deo, za gore smo već rešili kako ćemo, ali za ovaj deo dva ili tri rešenja da vidimo da li možemo da radimo i promenu nagiba ulice, da li je spreman neko od hidroinženjera da potpiše da će vodoodvodnjavanje biti adekvatno, i to je najveći problem. Znači, mi možemo da promenimo smer ulice bez problema, samo problem da li možemo da garantujemo ljudima da neće da ih potopi voda, prva veća voda koja naiđe. A u ovom slučaju ljudi potpisuju da tu nema nikakvog govora da neko može da bude potopljen. To su samo vode koje se slivaju sa trotoara. Te vode su
nikad dovoljno da bilo koga potope. Tako da, a ulica je nivelirana na taj način da svu vodu vrati u kanal koji je sa tom propusnom moći po mišljenju projektanta idealan, odnosno zadovoljava te desetogodišnje vode iz razloga što su ranije kanali postojali, ali su bili neodržavani i nisu ni mogli znači, da imaju propusnu moć za vodu. Tako ćemo probati znači, u narednih nekoliko dana da rešimo taj problem ovde. I naravno, ja sam rekao i njima, nisam ja ovde došao zbog toga što bi nekog trebao da molim, da kumim ili bilo šta. Znači, mi smo imali ideju da napravimo ulicu i da meštani budu zadovoljni. Jedino što sam ja došao ovde je upravo što je najveća glupost da napravimo ulicu, a meštani da ne budu zadovoljni. Znači, potrošili smo para, a oni nezadovoljni. Bolje da nismo znači, trošili pare, bolje da smo stavili ulicu kakva jeste, bili bi nezadovoljni pa nezadovoljni, ali bar bi uštedili pare. Ovako smo spremni znači, da podignemo cenu tog samog projekta, jer će sigurno sve ove sad intervencije morati da podignu cenu projekta, do naravno granice zakonski dozvoljenog i probat ćemo da u sklopu tih cena probamo da rešimo probleme, odnosno da ljudi budu zadovoljni. Ako ljudi ne budu zadovoljni, mi ćemo napraviti taj put. To što ste vi rekli, apsolutno ne drži vodu, niko ne može zaustaviti izgradnju puta iz razloga bezbednosti, jer znači niko ne može zaustaviti izgradnju puta, jer u ovom trenutku ovaj put je najopasniji sad. Jer sad dođu velike vode, nema rešenja. Znači vi ćete biti potopljeni, bukvalno. Tek onda kada se napravi sve ovo, tad ćete imati garanciju da nećete budete potopljeni. Znači ne možete zaustaviti nikako put. Ali ja ne bih volao, znači dolazimo u situaciju, sad moramo milicije interveniš, znači da to nikad do sad nismo radili da pravimo put uz asistenciju znači, policije. Ali nadam se znači, da se to neće ne desiti. Mislim da razumemo se samo u jednom. I nama i meštanima u interesu znači da ovaj put bude u interesu meštana.